Još jedan dan borbe za svaki centimetar hlada na ulici i barem za jedan stepen nižu temperaturu bilo gde u zatvorenom. Svi ste išli u već dobro poznatom pravcu i mi smo vas pratili. Od Beograđanke do Ade Spasa, između 15 i 15.30, nasumično smo menjali autobuse, a ukupno smo ih u tom periodu izbrojali 11. 6 sa klimom i 5 bez nje. Kako ste putovali? Mnogo je vruće i nekako jedva se podnosi. Pa u klimatizovanim autobusima normalno. Podnosi se u ovima teško. Otvaraju se ovi prozori. Jel se bira autobus kad se čeka na stanici? Ili? Ne, ne. Prvi koji naiđe. Samo da bi se pobeglo od ove vrućine. Ulazi se u sve autobuse. Jer... bez klime, sa klimom, kako god. Jer vam, kako se osjećate prosto? Da se borite nekom vodom ili... Savršeno. Ne smeta ništa? Ne, ništa ne smeta. Sve je u redu. Bilo bi lepo da su svi ovako. Jer se obavezno nosi voda kad se idu u javni prevoz, jer se razmišlja o tom svugde, ovih dana. Pa svugde nosim vodu, bez obzira znači da li, da li idem prevozom ili pešačim, ali uvek nosimo nešto da se želji. Kao da je vikend. Nije bilo svih 100.000 ljudi, ali kažu Ada neobično puna za radni dan. Raskladiti se nije bilo lako jer se temperatura u Savskom jezeru ozbiljno primakla 30. podeljku. Hlad i tuš bili su bolja rešenja. Pošto su na snazi već nekoliko dana, izgleda da smo se prilagodili tropskim temperaturama. Sunčanice i sličnih posledica u pakleno zagrejanom Beogradu niko se ne boji. Ne, ne, čuvamo se, malo smo se kupali i nastavljamo. Ne. Jer se ono redovno uzima tečnost. Jeste vodi računa, uopšte ste razmišljali o to? Vodi se na svaku čest, mi zastanemo i pijemo vodu. To je to. To je to. Svaki dan pređem 6 km i sat i poplivam. Evo sad idemo odozgo od početka, sad ovde odmaram i u 5 sati idem kući. A temperatura ne možete da poremeti, ne? Ne, ne, tamo je posto. Zašto? Što se tiče sunčanice, pijem dosta vode, tako da ne verujem da će to... Kaži mi, koliko vreš vremena, koliko si vremena ovako na otvorenu suncu? Pa možda sat vremena. I ništa? Ništa. Ipak hitna pomoć i spasioci ovde se ne smeju i neće opustiti. Nemamo neke posebno izražene krizne situacije, sve teče kako treba, ljudi se očigledno ponašaju odgovorno prema sebi, poštuju savete lekara. Ekstremno povećani broj intervencija hitne pomoći nije zabeležen nigde u gradu, ali zapamtite da smo tek na sredini, kažu, najtoplije nedelje u ovoj godini.